I pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan novi video. Eto, u današnjem videu opraćemo 212-icu. Znači, vidite, nije ona bog zna kako toliko prljava, ali znate kako je ta crna boja, sve se poznaje na njoj, sve se vidi. Tako da, sad ćemo to da malo operemo, da vidimo kako to ide. Ovoga puta pranje ćemo da radimo sa jednim posebnim paketom koje sam kupio u Lidlu. On se zove Car Wash Kit, dakle sedam tih nekih krpa i sunđera. Pa sad ćemo da vidimo šta ima unutra. Znači, ovo sam kupio u Lidlu za nekih 600-700 dinara. Dakle, imate jedan lep ovako sunđer. Imate to, imate ovaj jedan malo za neke malo upornije prljavštine. Znači, imate jednu fiberglas krpu, magičnu krpu. Imate također ovu jednu koja je kao rukavica, vidite, navlači se na ruku. I imate ovaj fazan jedan, dakle to je nešto kao fazan jelenska koža, kao i ovakva jedna krpa, da, ovo je izgleda jelenska koža, dakle ovo je baš ono što se kaže za stakla, za prozore. Ništa, dakle sad ću ja da napravim kako se kaže ovaj penu, pa ćemo da krenemo polako sa pranjem. Sad ćemo da krenemo sa pranjem, dakle idemo prvo malo da ga onako poprskamo. Naravno, pre toga pokazat ću vam i ovaj šampon koji koristim. On naravno nije iz Lidla, to sam negdje ovako nabavio. Sad ćemo mi malo njega da, što se kaže, poprskamo vodom. Jedina mana te crne boje što se sve poznaje, naravno. Neko mi je napisao tamo u komentarima zašto ne snimam više sa traktorima ništa, pa snimat ću kad budem imao neki materijal, ovako ne mogu ništa. Malo je, nije baš ovako zgodno, jednom rukom perem, a drugom snimam. Danas sam malo vozio 211-icu. I da vidite koja je to razlika, znači mnogo bolje pri vožnji je ovaj auto 212-ica. Sad dobro, ima, svako ima različite neke teorije ili iskustva ili priče. Dakle, ne kažem da lažete, ali jednostavno eto, to je bar neki moj osjećaj takav, da je ovaj auto mnogo bolji u vožnji. Idemo sa ovim sunđerom, dakle iz Lidla. Peremo makinu. Sad ćemo da vidimo kakav je taj super kit iz Lidla, što se kaže za pranje kola. I ovaj sunđer je nekako onako malo grublji. To jest nije grublji, nego onako, kako da vam kažem, malo tvrđi, pa jako izgleda da dobro pere. Baš je, to je baš ono sunđer za pranje kola. Pravi, što se kaže. Znači, još malo pene da uzmemo. Pa ćemo na haubu. One krpe mi se sviđaju. Sad ću da vidimo mi kako to radi. To jest kako pere. Malo ovaj prednji branik nezgodan za pranje, ima dosta tih detalja, dosta uglova. Eto, to je kod 211-ice jednostavnije.
Dobro, to malo smo ga nasapunjali. Šta, idemo dalje. Ova zadnja vrata, gepek, da pređemo. Ćemo ga lepo malo pozadi, oko tablica. Evo zadnji branik. Ćemo ovu stranu da isperemo, pa idemo na drugu stranu. Pošto sam završio sa pranjem, ćemo da vidimo kakva je ova krpica, što kaže da je za prozore. To dobro. Ok, izgleda. Mada ja bih rekao da nema tu ništa za one gume. Znate na koju mislim. Znači, sasvim ok izgleda. Nije bog zna kako, ali dobro. Vidjet ću to još kad se bude osušilo, pa iznutra. Dobro. Sad ćemo da probamo fiberglas krpu, koja se ovako navuče na ruku. Ko ona vojnička, samo pali ono za kaži prste. Dosta, dosta vode ovdje ima. Teško će ovo ovako ići. Iskreno da vam kažem. Da, da. Da, znači imamo za to i još jednu ovakvu krpu. Isto fiberglas. Ili magična krpa, kako hoćete. Evo ga, ajmo pozadi. Pa dobro. Morat će tu tako po dve ruke da idu. I tek onda će da liči na nešto. Ćemo, dakle, samo ovako u grubim crtama i posle ćemo sa onom najfinijom krpom. Da idemo. I evo, završio sam sa pranjem mašine. Znači, evo vidite ga kako sada izgleda, mnogo bolje naravno. Evo vidite. Dakle, sasvim su korektne ove krpe iz Lidla. Znači, prešao sam prvo sa onom fiber krpom što se navlači na ruku, pa sam onda prešao sa onom drugom, onom crvene boje, to jest narandžaste, i onda sam išao sa onom za, kao u fazonu, završno pranje, kao nešto malo i za poliranje, nešto u fazonu. Onda sam naravno jelenskom kožom prebrisao stakla. I evo, auto sasvim korektno izgleda, baš lepo. Nije to kao kada odete u perionicu pa ga lepo operete sa onom vodom koja ne mora da se briše. Znači, mnogo, mnogo bolje, mnogo lepše izgleda. Naravno, nije ni svaka ta perionica ista, neke su bolje, neke su lošije. Ja, na primjer, koristim onu jednu na Boleču koja ima više vrsta tih pranja, dakle, i za one neke sa onom vrućom vodom, pa dobro, mislim, svaka je sa vrućom vodom, nego sa onim nekim fazon kao hemijom za te neke tvrdokornije neke naslage na limariji i tako to.
Dakle, i da, voskiranje, naravno, i to isto ja često koristim. Ali dobro, to je to, ovaj, auto sasvim korektno izgleda, mnogo naravno bolje nego pre pranja. Pre pranja je bio malo pod prašinom. I nije baš bio nešto posebno za pranje, ali eto, teo sam da probam ove krpe iz Lidla. I teo sam da probam i ovu tečnost koju je Ćale negde nabavio. To je neka Mafra Flux. Nešto je bemli ga da izvinete. Ima tu i kako se rastvara i sve. Dakle, evo vidite taj komplet iz Lidla. Poklopac mi je tamo u gepeku, neka ga to tu neka se malo osuši. I ljudi, šta da vam kažem, evo da vam pokažem još i enterijer. Dakle, prešao sam ga malo sa... Vidite. Prešao sam ga malo sa onim voskom. Ne sa voskom. Stalo mi neki vosak u glavi. Znači, sa onom... Prešao sam ga sa onim mlekom. Znači, baš lepo izgleda. Evo vidite. I ta kožna sedišta. Dakle, neko mi je dole napisao u komentarima zašto ne vidim ovaj... Kako se... održavaju ova kožna sedišta i čiste, pa da to napravim video od toga, biće. Dakle, biće čim budem nabavio tu to sredstvo za čišćenje sedišta. Tako da, eto, strpite se malo, biće. Ništa ljudi, to je to što se tiče ovog videa. Lajkujte video, zapratite kanal, komentarišite. Dajte neku ideju u komentarima za neki novi video, šta mogu, ja ću da snimim. Do sljedećeg videa, veliki pozdrav!